Dragi moj, dobar dan. Evo još jednog fantastičnog recepta. U pitanju je recept za kiflice sa ribizlama, sa džemom od ribizli. Ovo je stari porodični recept koji, verujte mi, prenosimo sa generacije na generaciju. U pitanju su prhke kiflice koje se prave, naravno, pošto je starinski recept, prave se sa mašću. Zaista su odličnog ukusa i predlažem da svakako probate da ih napravite. Sledi video recept. Nadam se da ćete uživati. Ovdje imam 150 ml toplog mleka, znači potrebno je da bude zaista samo toplo, a ne i vrelo, 40 g svežeg kvasca i jednu kašičicu šećera. To ćemo promešati i ostaviti minut, dva da se kvasac aktivira. To ćete znati tako što će krenuti onako da raste, da nadolazi, vidite, već se formirala kao neka penica i počelo je da raste. Ovdje imam 750 g brašna, dva jaja i 375 g masti i 3 kašike šećera. Po potrebi ćemo na kraju dodati još malo brašna ukoliko nam bude previše mekano testo. Znači, dodala sam jaja u 750 g brašna, zatim 3 kašike šećera, 150 ml mlijeka, kašičica šećera ima unutra i 40 g svežeg kvasca, a zatim još 375 g masti. Ova količina je sasvim dovoljna za veći broj ljudi, pošto je reč o kolačima koji se prave s mašću i ne mogu da, ne može, neko ko se posloži može je eventualno jednu, dve, tri kiflice da uzme, ali ne više od toga, zato što su dosta zasitne. Mnogo su ukusne, reč je o zaista starinskom receptu. Nešto slično danas prosto nemate priliku da probate. U pitanju je jedan pravi klasik kao što su to i vanilice. Međutim, retko ko danas pravi baš ovakve kiflice sa ribizlama. Ako nemate ribizle, možete da stavite i neki drugi džem, ali ovakav je originalni recept. Sada ćemo zamesiti testo od navedenih sastojaka. Da bi vam testo bilo lakše za rad, potrebno je da mast bude zaista dobro hladna. Međutim, ja sam je nešto ranije izvadila iz frižidera i testo mi je malo mekanije, pa ću dodati malo brašna. Iako u testo stavljamo kvasac, nećemo ostavljati testo da naraste, nema nikakve potrebe za tim. Rernu odmah uključite na 180 stepeni da se dobro zagreje i pripremite dva pleha od rerne, otprilike će toliko biti potrebno, zato što je u pitanju velika količina kiflica. Ako želite, možete da pravite i neki drugi oblik, ne moraju da budu kiflice. Testo ćemo razvaljati na poobrašnjenoj radnoj površini. Stavite brašno i preko kako se ne bi zalepilo testo za oklagiju.
Testo je potrebno razvaljati tako da bude debljine 3 do 4 milimetara, pardon. Sada ćemo podeliti na pola, zatim još na pola, još jednom na pola. Ivice možete da isečete i kasnije ponovo da ih razvaljate. Pošto je ovo recept koji sam dobila od mame, ona od svoje mame, ona, evo vidite, daje mi neke instrukcije kako ona misli da bi to trebalo da se iseče i koje veličine treba da budu ovi kvadratići. Mislim da je uvek najjednostavnije da presečete na pola i onda idete na pola i na pola dok ne budete zadovoljni veličinom ovih kvadrata. I sada ćemo stavljati džem od ribizli na sredinu svakog kvadrata, preklapati dijagonalno i formirati kiflice. Ja sam koristila domaći džem od ribizli. Mi imamo ribizle u svom dvorištu i pravimo svake godine džem. Ali vi možete, ukoliko nemate domaći džem, da stavite kupovni. Ako ne možete da pronađete džem od ribizli, možete da stavite i neki drugi džem od malina, zašto ne, možda i od višanja. Uglavnom, sve što je onako kiselkasto bude ukusnije. Možete da stavite i klasičan džem od kajsija ili od šljiva. Da bi kiflice lepše izgledale, savit ćemo ih na kraju još jednom. Evo, znači, preklapamo ovako dijagonalno. Zatvaramo ove stranice. Rolamo kiflicu. I onda kada budemo složili u pleh, savit ćemo ove ivice da bude zaista prava kiflica. Pleh od rerne ćemo iskoristiti za ove kiflice. Na njega ćemo staviti papir za pečenje kako se kiflice ne bi uhvatile prilikom pečenja. Vidite, ovako malo savijete ivice i zaista mnogo lepše izgledaju. Vodite računa da ne prepečete kiflice, nekih 15 minuta otprilike se peku. Mene ove kiflice zaista vraćaju u detinjstvo i podsjećaju na moju baku, koja ih je često pravila i zaista su njene bile najukusnije i najljepše. Kiflice su pečene i sada ćemo ih, one su se malo prohladile, umaljati u šećer u prahu. Evo jednog trika koji sam ja naučila od svoje mame. Ukoliko neke kolače treba da uvaljate u šećer u prahu, prvo prosejte taj šećer u prahu, zato što će se onda mnogo jednostavnije valjati kolači i ravnomernije. Tako da, eto, probajte.
Nadam se da vam se dopao i ovaj video recept. Ako imate neki predlog za mene, za neki naredni video, ostavite mi komentar ispod ovog videa. Uskoro ćete vidjeti kakav je presjek i uveriti se da su zaista prhke, kao što sam rekla. Ukus je fantastičan, tako da predlažem da što pre napravite i da se uverite i sami. Prijatno! Puno pozdrava od vaše Milice Mihajlović!